Ako ste razmišljali da skratite kosu, ujedno možete učiniti i dobro delo. Udruženje Uvek s decom prikuplja donacije i pravi perike za mališane koji su ostali bez kose tokom lečenja. Kako se donira, zna Nastasija. Nastasija, dobro jutro. Koliko dece još uvek čeka na svoju periku? Marijana, dobro jutro i tebi, dobro jutro svim gledalcima. Dakle, dovoljan broj da se već danas aktiviramo. Do sada je udruženje napravilo oko 40 perika, međutim, to definitivno nije dovoljno. Kakva je trenutna situacija ovde u udruženju i šta im je preko potrebno i kako mi možemo u pomoći? Najbolje će nam reći moja današnja sagovornica Slađana iz udruženja upravo. Dobro jutro, hvala na izdvojenom vremenu. Eto da počnemo od toga koliko mališana čeka da se ugleda u ogledalu sa novom kosom i nekako nasmeje, to se svakodnevno kod vas ovde dešava. Dobro jutro, Nastasija. Hvala vam za ovo. Pa mi godišnje otprilike imamo oko 100 nove dece kojima je potrebna pomoć, naravno, devojčicama kroz perike, jer kao što znamo, za svaku devojčicu ukras je njena kosa i one tokom terapije kada izgube kosu, to zna zaista da ih pogodi. Tako da nemamo tačan broj, vi ste naveli broj perika koje smo do sada napravili, ali svakodnevno imamo donacije od naših građana, oni doniraju kosu. I za izradu jedne perike, pored kose, je potrebno izdvojiti i sredstva, naravno je to delikatan i dugotrajan proces. Za to nam je potrebno 450 eura po jednoj perici, što prikupljamo donacijama, uplatama na naš račun i na razne načine od naših dobrih sugrađana. Upravo je to i moje sledeće pitanje. Ovde smo s razlogom da apelujemo na naše sugrađane ukoliko žele da pomognu. Kako mogu to da učine, na koji način i šta je važno da znaju u tom procesu? Pa mi se trenutno nalazimo u ovom stanu, to je roditeljski kutak u kome borave deca koja dolaze na zračenja, na kontrole, deca sa njihovim porodicama. Znači, apsolutno sve što je potrebno jednoj porodici da živi je potrebno i nama, da oni ne bi imali nikakve rashode. Osim toga, naravno, uplate na naš račun. Podaci mogu da se nađu na našem sajtu www.sadecom.org.rs, kao i na društvenim mrežama, a šta bi svako možda mogao da uradi u ovom trenutku, što nije baš puno, je da pošalje jedan SMS na 7175. SMS košta samo 100 dinara i to nije puno za većinu ljudi, iako bi većina poslala u ovom trenutku. Mi bismo i bili možda korak bliže našem cilju da imamo prostor koji će biti u našem vlasništvu, u kome ćemo moći da prihvatimo svu decu kojima je to potrebno kada dolaze na lečenje. Kada govorimo konkretno o kosi, to je delikatan proces pravljenja. Koja kosa je prihvatljiva, šta može da se donese i gde, dakle, da pozovemo? Znači, u ovom trenutku imamo dovoljno kraće kose. Znači, devojčice obično traže da imaju perike koje će da liče na kosu kakvu su one imale pre opadanja. Znači, obično se radi o dužoj kosi, tako da u ovom trenutku prikupljamo kosu od 30 cm i duže. Kosa može da bude farbana, ali ne blajhana. Znači, mi nemamo neki salon sa kojim sarađujemo, ali frizeri uglavnom znaju kako se to radi. Kosa mora da bude čista i suva pre šišanja i tako ošišana kosa se upakuje u ubrus i pošalje nama na adresu ili donese lično u Smiljanićevu 6, stan broj 5, prvi sprat, Beograd. I još jednom evo da kažemo, koji je broj za SMS poruku? Broj 7175. Slađana, hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Marijana, čuli smo sve važne informacije kako bismo adekvatno mogli da pomognemo. Još jednom Smiljanićeva 6, ovde neposredno u blizini Slavije i Kružnog toka. Za sve naše gledalce koji možda razmišljaju da se ošišaju ovde sada u ovom predstojećem periodu, molim vas učinite to, ali evo na način da nekako pomognemo deci koje je to najpotrebnije tokom odrastanja barem. Toliko od mene za uključenje, Marijana. Sve si, Nastasija, lepo rekla, nemam ništa da dodam. Hvala ti na ovom uključenju.